Pozdrav svima, u ovom videu vežbamo zadatke iz zbirke zadataka za pripremu male mature. 77. zadatak. Kolika je vrednost funkcije f od x je jednako 12 minus x kroz 3 za datu vrednost promenjive x je jednako 3? Dakle, tamo gde vidimo x, mi menjamo sa brojem 3. Pa ćemo imati da je f od x jednako 12 minus 3 pa kroz 3. 12 minus 3 je 9, pa dobijem 9 kroz 3, što je jednako 3 cela. Tako da ćemo obojiti ovaj treći kružić ispred broja 3. 78. zadatak. Škola je iznajmila minibus za prevoz učenika koji idu na okružno takmičenje iz matematike. Cena iznajmljivanja minibusa na jedan dan se računa po sledećoj formuli, pri čemu je S merni broj cene iznajmljivanja u dinarima, a K je broj pređenih kilometara. Koliko će škola platiti iznajmljivanje minibusa ako su tog dana prešli 120 kilometara? Dakle, broj pređenih kilometara je K, pa ćemo samo zameniti u formuli. Dakle, imat ćemo 14.000 plus 70 puta 120, koliko su prešli. Odnosno 14.000 plus 7 puta 12 je 84, dodamo dve nule. I ovo će biti jednako 004 i imamo da je 8 plus 4 22. Dakle, 22.400 dinara će platiti ovaj minibus. Idemo na sledeći 79. zadatak. Vrednost funkcije y jednako minus 5x minus 10 za x jednako 3 je minus 25. Kako se menja vrednost funkcije ako se x poveća 2 puta? Znači, imamo da je minus 25. Dakle, da nam je dato da ukoliko je x jednako 3, y će biti minus 25. Kako se menja vrednost funkcije ako se x poveća 2 puta? Ako se x poveća 2 puta, on će biti, dakle, 3 puta 2, 6. Pa bi imali minus 5 puta 6 minus 10, odnosno to će biti minus 30 minus 10, bit će jednako minus 40. I sad ćemo pročitati ove ponuđene odgovore da vidimo koji je tačan. Vrednost funkcije poveća se 2 puta, dakle ovde smo imali minus 25, ovde sad imamo minus 40, dakle nije se uvećalo 2 puta, tako da to nije tačno. Vrednost se smanji 2 puta, takođe nije tačno. Vrednost funkcije poveća se za 15. Pa sad ovdje imamo minus 40, a ovdje imamo minus 25. Dakle, nije se povećala, nego se smanjila za 15, tako da će tačan odgovor biti ovaj četvrti kružić. Dakle, vrednost funkcije se smanjila za 15. Idemo na 80. zadatak. Dolazak majstora za kućne popravke naplaćuje se 1000 dinara, a svaki započeti radni sat 700 dinara. Ako je sa y označena zarada majstora, a sa x broj radnih sati, tada je njegova zarada izražena formulom y je jednako 1000 plus 700 puta x. Dobro, x je broj radnih sati. Koliko će dinara majstor zaraditi ako radi 5 sati? Dakle, imat ćemo 1000 plus 700 puta 5. Odnosno, to je 1000 plus 3500, što je jednako 4500. Dakle, 4500 će zaraditi. Koliko sati je majstor radio ako je kod porodice Marić zaradio 3100 dinara? Dakle, imat ćemo da je 3100 dinara jednako 1000 plus 700 puta x. Pa ćemo imati da je 700 puta x jednako 3100 minus 1000, odnosno imamo da je 700 puta x jednako 2100, x će biti jednako 2100 podeljeno sa 700, x će biti 3 sati. I imamo pod V, ako je majstor sledećeg dana radio kod 3 porodice i ukupno naplatio 6 radnih sati,
koliko je novca tog dana zaradio. Dakle, s obzirom da je radio kod tri porodice, on je dakle tri puta uzeo ovih 1000 dinara, pa ćemo imati 3 puta 1000 i plus imao je 6 radnih sati ukupno, dakle ne ponaosob kod porodice, nego ukupno kod sve tri porodice, pa imamo plus 6 puta 700. Pa ćemo imati da je 3000 plus 4200 jednako 7200 dinara. Dakle, toliko je zaradio. To je sve za ovaj video. Pozdrav!